Zdravo ljudi moji, ja sam Zek. Nešto sam puno vidio na internetu da su ljudi počeli da budu napaljeni na igricu Hytale, koja je kao neki klon od Minecrafta ili Minecraft 2 čak. Mislim, kamoli sreće da je Noć konačno odlučio da ustani iz svog dupeta i da napravi Minecraft 2. Ali nije to slučaj, nego eto, neko ga drugi napravio, odnosno ko? Hytale Studios. Da, taj kompanija, koji god da sam ja to rekao sad upravo, ne znam ni ja. Tako da sam odlučio da ću u ovom klipu da igram Hytale i da vidim sam za sebe da li je to neki kao potencijalno Minecraft 2, oni Holy Grail od svih igrica, ili zapravo nešto drugo, tipa Terraria, ali u 3D, brat. Ja iskreno mislim da koliko god da može bude uspešna ova igrica, da ipak neće da zameni Minecraft, jer Minecraft je već toliko savršena igrica po sebi da prosto ne može ni jedna druga igrica da ga nadmaši. Po tome što jeste, kao survival, block, simulator, šta god. Ovo je jedini put kad ćete vidjeti mene kako glazujem Minecraft i nikad više. Ali smatram da Hytale ima tu neku veliku šansu da i tu isto sija i da ima malo tu neku rivalstvo sa Minecraft. I s obzirom da je na early access, bit će tu dosta bugova, garant, tako da jebi ga, ako budete nešto vidjeli da bude nešto čudno ili otko ja znam, jebi ga, to nije do mene nego do igrice, ljudi. Bez više odugovlačenja, ljudi, ajmo da mi igramo Hytale, odnosno Minecraft 2 kada bi Noć odlučio da sere u 3 sati ujutro. Znači ovako izgleda main menu od Hytale, izgleda baš simpatično, mada možda se to bude promenilo uz neke updates ili šta god, ali za sada ajmo mi da vidimo da napravimo novi svet. To nećemo da saktemo, nego ćemo da napravimo potpuno novi svet, da vidite ispočetka kako to izgleda i sve ostalo. Znači, od opcije imamo Adventure, Exploration i Creative. Creative, ne moram ni da objasnim, to je bukvalno Creative mod iz Minecrafta, bukvalno. Exploration, to je otprilike survival, za koliko ja znam. Adventure, nemam pojma. Možda bukvalno postoji kao neka priča i onda moraš da završiš te neke questove i side quest, eventualno. Ali pošto nije dostupno u ovoj verziji za Early Access, jebi ga, ja ne mogu to da selektujem pa da vidim to sve, ali makar možemo običan survival i creative kasnije da vidimo. Tako da da. A kako ćemo mi da nazivamo ovaj svet? Ajde vidimo. Jebi ga, ne može da stane, ali dobro, jebi ga, za malo. I ovako izgleda kada se stvara taj novi svet ili šta god. I da, veoma zanimljivo. Opa, first gate of the echo. Ok. Da, znači mi smo kao neki, nemam pojma, cave. I evo, nešto sam ja malo ovde, ne znam, kao igrao, ne znam u potpunosti kako je funkcioniša sve, ali ok, to nije bio dobro, nebitno. Imaš kao ove neke pečurke, ajde kao da uzmem to. Imaš i ovo kao rubble, odnosno ove male kamenčiće ili šta god, nemam pojma. I to se koristi zapravo za crafting, to ćemo sad da vidimo. Znači ovdje nema ništa spec osim za ovo, ima tu sunce negde, vajde, da. Zanimljivo kako su ovo sve lepo sredili, kao za početak. Ima jedna velika vrata, ajde ništa, idemo. Minecraft 2, ljudi moji, Minecraft 2, ali bukvalno. Meni je malo čudno kako ovdje nema u blizini drveća toliko puno, ali ako budemo otišli ovako u nekom smeru, bit će tu dosta drveća, boga mi. Ako ulazimo u tab, vidjet ćemo da ovdje ima zapravo za nešto za crafting, pocket crafting, to se naziva. U Minecraftu gdje treba da napraviš crafting table, što ovdje kao odmah praviš i nemaš toliko puno opcije za sada. Imaš pickaxe, imaš hatchet, odnosno sekiru, mač, imaš... Aha, ima workbench, ok, možda to jeste neki kao crafting table.
Ali vidjet ćemo mi za to. Workbench. Aha. Ok. Wooden chest. Pošteno, to treba. Torch. Za to nam treba šta? Čudi me kako nisu dodavali ugalj kao. Crude bedroll, znači ovo je kao za krevet, ja mislim, bukvalno. I campfire, znači kao, eto. Campfire, bukvalno. Pa ništa, oj, jebel mi ti ja usta smrljiva, pička ti materina. Ja sam se dosta mučio s vama u Minecraftu, još mi treba vas ovdje, jebel mi vas u usta smrljiva čelevi. Jedan, idi bre u 3 pičke materine. Bi ga, jebem ga u usta. O mamu ti jebem. Dođi vam, mamu ti ja jebem, ima da ti jebem kerosom. Tako bre, što sam dobio ovo? Ok, bone fragments i linear scraps, ovo je baš čudno. Ovo je vajda wheat, ili tako? Da, bukvalno. Je to XP? Šta je to? Essence of life, je to za health? Ja to ne znam šta je to, ali dobro, vidjet ćemo. Kao što vidite imaš drifting planes, šta je ovo? Kao što vidite ovdje dole sve je isto, ono, imate ovi svoji inventori, samo što je malo izmijenjeno sa health i sa stamina. Za razliku od Minecrafta nemaš ono za glad, nego imaš ove za staminu. Što iskreno po meni to je mnogo bolje nego samo da moraš konstantno da jedeš ko svinja nakon što si trčao ono tipa 500 metara u Minecraftu. A osim za toga ja mislim da relativno brzo se oporaviš što se tiče za staminu. Da, vidiš, to nije toliko sporo što najveće, da. To je super. Jedna ista velika razlika je to što dosta više skačeš. Dobiješ tu dosta više visinu kad skačeš. To je neka kao fora. Ajde mi prvo da, naravno, da nabavimo drvo. E sad, ima neka fora gdje kao dok ti kopaš za ovu drvu i kad samo prestaneš, vidiš kako ovdje ostaje u tom stanju. Za razliku od Minecrafta gdje, aha, čekaj, on se polako oporavlja. Jebi ga, nisam toliko puno igrao prvi put, pa da sam znao za to. Znači on se polako oporavlja umjesto toga da je ovako full health, kao što je u Minecraftu. Da, zanimljivo. Da, meni se sviđa ovako kako uništiš, brate, ove biljke, to mi baš plus, brate. Ono, hvala Bogu, pa vrate, nije sve kocka, ima tu neka, ne znam, brate, neki realizam malo, a ne samo kocke, jebo majku. E sad da provjerimo u inventory šta možemo da gradimo. Mi možemo da napravimo campfire, što je iskreno, ne treba nam za sada. Možemo kramp, naravno moramo, imamo ga, super. Možemo i sekiru, može, i mač, ajde. Do jaja, brat. Ja bih želeo da napravim kao krevet, ali ne mogu, treba nam light hide, šta god da je to. Ovdje verovatno je za armor, tako da to je nešto. I evo ga. Zanimljivo baš, iskreno. Nije loše. Ček, šta je ovo? Pa za to. Do jaja, brate, pa konačno imaš nešto da se odbraniš, jebote, a ne ono da imaš štit i da ti to jedino štiti, brate, u Minecraftu. A ja također vidim nešto kao ima neki input za Q, to je valjda kao neki specijalni napad, ali trenutno nema nema mobova tu u blizini, pa da možemo da to testiramo. Ajde, vidjet ćemo sad, verovatno ima tu negdje neki klošar. Ajde mi malo da capamo drvo, da vidimo koliko će biti ovo efikasno. Ne seri! Sve pada, znači od ozgo. Brate. Pa to mi reci, jebote. Eto ti Darko Stupar, ko te jebe. Ovo je pravi Minecraft, a ne onaj tvoji raspali. Što je onaj debeli pedofil napravio. Evo. Opa. Dođi. Aha, ok. Evo ga.
Što sam dobio? Dobili smo raw chicken, a uvrat. A pitam se, čekaj, jel to može da se, kao, kako se zove, da se kuva na campfire? To bi bio do jaja jebot. Odnosno da se prži ili peče, šta god. Ajde mi malo dobijemo ove kokoške kako bismo vidjeli. Aha, nema veze. Dobro je. Iskreno, opasni su ovi kosturaši, jebem ih ust. Šta je ovo? Blue Flux. Brate, koliko ima tu razne biljke i sve ostalo, da je to ono nevjerojatno. Je to zec? Ne, to je žaba buraz, vidi ga. I kako je, vidi. Pa dođi ti vamo. Evo sovce. Opa. Čekaj, šta je ovo? Nešto mi sija. A, okej. Kada dovoljno napadaš nešto, ne znam, nebitno da li je to životinje ili mob, onda ti se gradi kao ovo za taj specijalni napad. Sad hoću da testiram kako će to izgledati, ali to na nekog od ovih kosturaša hoću, pošto njih treba jebati itekako opasno. Evo ga. Ja, kako sam ti jedno čekao. Da vidimo. Brate. Al ga karo. Ja. Ne, brate, ne. Ja sam taman mislio da sam da nemaju strele i to je to, ali ne. Imaju strele pičke. Jebem ih ust. Dođi pičke, dođi. A ne možeš ti ništa, dođi malo sam. Hoću da ti pozdravim malo. Ej! Dobro je jebo majku, dobro je. Ok, sada možemo napravimo krevet, što je super. Možemo tu još par torčova kao, do jaja. Možemo chest. Boga mi, nije mi baš tako dobro, brate, tako da, ajmo mi da nađemo nešto da jedemo. Zapravo imamo ovih, chicken. Samo treba da ih spremimo, kao i to je to. Ajmo mi, campfire. Gdje je campfire, brat? Ok, kako ovo funkcija? Aha. Aha, ok. I šta, samo dodajem tu hranu, a? Jel' tako? Turn on. A treba drvo, ok. Važi. Input, output, jel' tako? Da. Do jaja? Nije tako loše zapravo. I sad kao jedem. Do jaja, brat. Da, pitanje je sad koliko mi puni health jebot. Mislim da, polako, ali sigurno mi popuni health, ali veoma sporo. Ali šta ću? Pa dobro, ništa. Jel mogu samo da, brate... Pazi, i mogu da ga ponesem sa sobom. Pazi sad to jebot. Do jaja, brate, znači bukvalno možeš da jedeš bilo kad i da spremiš. Tebi ne treba, brate, stov. Kao iz Minecrafta da je moraš da napraviš, pa onda ga tu stavljaš i eto ti, nego, brate, uzmeš ga u ruke i to je to. Da. Ovo je dosta zanimljivo jebot. Ali ajde da vidimo malo, da istražujemo. Tipa... negde, ne znam, da vidimo za neki drugi biom ili tako nešto, brate. Mislim, nemam pojma da li postoji tih neke druge biomes, verovatno i postoji. Mislim, bio bi glupo da nisu dodavali to, ali eto. A i pitam se isto kako ću znati šta da napravim sljedeće, kao... Znam da postoji tu sigurno razne stvari što možeš da napraviš u crafting, kao, ali
Jebi ga, šta je, treba da otkrijem te recepte ili šta? U svakom slučaju, ovo do sad stvarno je ono, okej igrica, brate, sviđa mi se onako. Evo ga voda, da vidimo ovo. Da vidimo kako ovdje funkcioniš. Pa, dobro, mislim, ono, teo samo da vidim kakva je voda onako, ne znam zašto. Opa, vidim tu more. E sad pitanje, koliko je zapravo limit za ceo svet ovako kao... to isto bi bilo zanimljivo da znam kao... Mislim, ne znam da li je nešto veće nego što bi Minecraft ono napravio, ali ono, mislim da bi bio kao fora da otprilike tako, da bude toliko veliki svet. Kao što bi se u Minecraftu... Au, brat. Ja, vidi. Pa za to. Ja, kako je sladak. Vi ste očekivali da ću ja njega dobijem, jeli? E pa sram vas bilo. Naravno da hoću, bre. To je malo bilo tužno zapravo. Šta je ovo, pečurka? Ne, ovo veverica jebote, šta je ovo? Mrš, brat, tamo, mamu, veži. Au, brate, ovo je zapravo, okej, da. Još i zatvara oči, brate. Ja nikad to nisam skontao, ali u Minecraftu, pošto to nije toliko detaljno, ne može da se vidi kao izraze od tih neprijatelja ili životinje kad umiru. Pa onda, znaš, lakše to prihvati njihovu smrt. A ovako vidiš kako zatvaraju oči i tako legnu. Zapravo, brate, ono, tek shvatim koliko sam zapravo sjeban u ovoj igrici. Ali jebi ga, takav je život. Znači, ubijemo životinje, jedemo ih i to je to. Ciklus života, jebi ga. Aha, evo s ovih dva pedera, malo mu jem. Jebi ga, treba mi neki štit, to je za garant. To za sigurno, ali i isto neki armor, ali to za sad nemam pojma. Kako se to uradi? Ajde! Ljudi, šta je to? Je li to selo? Opa, prvo selo, vidi ga. To je to, ljudi. Ija. Ko je velik? Alo, bre. A, sad si ga najebo, brat. To je to, GG. Jel nešto dobijem od tebe ili... Ne, ništa. Imaš bush berries, kao. Do jaja. A ovo kao neki outpost vajde ili tako nešto. Čekaj, je mogu da se penjem ovdje? Do jaja, brat. I stane u mesto isto. Ne treba da drži shift. Ma da, ovo je bolje od Minecrafta, koliko je vidim. Zanimljivo. Šta je ovo? Small Lumberjack Quest. Aha, ovo su... okej. Koper, okej. Šta je beše koper u srpskom? Ja. Ostavit ću mi tu za dojčinu. Ne želim ništa, ja, brate. Znaš. Lesser stamina potion. Restores 50% stamina do jaja. Medium hide, okej. To je... Jel hide beše koža? Ili kako? Da, mislim da je hide koža. Tek sad sam shvatio. Sad imamo strele, mada još uvijek nemamo bow. Wheat seed bag, to je iskreno dobra stvar. Repair kit. Used to repair tools, weapons and armor. Ne seri mi toga. I raw chicken. Što ćemo naravno da uzmemo pošto smo cigani. Ali ne toliko cigani pa da uzmemo ovog bakra. Jer ću znati da će dojčina dolazi posla po mene. Aha, i ovo isto, čekaj, šta je ovo? Woodcutter's block. Ne razumijem. Input. Jel ovo kao da napraviš, šta? Neke detalje na... ili šta? Ne razumijem. Skroz mi je, brate, nejasno, dobro. Čekaj, mogu da farmujem ovo? Ladno mogu. Da, mogu samo da ih uzimam, brate. Ne seri, imaš i ovo za svetlo. Vidi ti to? Da. Ne, seri, pa zašto, brate, ima ih dvojica tu? Jer me jebeš, brate. Ajmo mi da pegamo
od njega, vrate. Ne treba mi da toliko nešto tamo da istražemo. A? Jel to miš, buraz? Pa sa to? Aha. Vidiš ti to, imaš i ove vukove. Jebat ću vas usta ako budete meni nešto tu. Mamu ti ja jebem. Bege bre jebote. Ej! Jebem ti usta! Otkud medved ovdje? Evo ga zec. Je mi još prate ove vukovi jebot? Jel me jebete, brat? Pa koji ćete vi vam... Čekaj bre, daj da bacim je nešto ovdje. Jebem ti usta, kako mi plašio. Sad ste ga vi najebali, jebem vas usta smrdljiva. Pa nemojte da me direte bez veze. Jao, ljudi, sad će mrak. A ja sam spreman ko kurac. Jao, ljudi, ja nemam pojma da idem... Šta je, bro? Jel to bi trebalo bude mesec? Ne seriji, brate. Mislim, kao, okej. Mislim... Makar je nešto drugačije od Minecrafta, ako išta. Šta je, bro? Neka konstrukcija, evo. Zvimo. Jao, brate, ne seriji, Čekaj. Ajde da vidimo ovdje. Ne seriji. Ma, brate, iskreno, brate. Znači, jebao Minecraft u dupe sa ovakvim stvarima, brate. Ali iskreno. Baš su dobre detalje, brate. Šta je ovo? Aha, vrat, okej. Ja bih rekao da možemo ovdje malo da se sakrijemo. Mada nije ni to nešto toliko puno sigurno sa time, ali ono... Bolje išta nego ništa. What the fuck? Pacovi ovoliki idete pojeo, jebe mu mater. Samo što nije pojeo mene, jebe mu. Ali me tražu, mamujem. E pa, evo vam kurac, ja idem da spavam. Ko vas jebe, svakako ste nebitne i to je to. Adio, arrivederci i sve. A mogu da nazivam svoj krevet? Respawn, okej. Iskreno fair. Ajmo. Da li mogu da spavam? Da, mogu da spavam. I nakon što su tu monstrumi u blizini kao. Do jaja, vrat. I kao imaš i ovaj pogled iz trećeg lica, da. Što sa to? Okej. Ja nisam siguran da je... Da. Mislim da nisam tu trebao. Ne veze, treba mi, vrati, ne znam. Da, bol me zgurac. Iskreno vidi se baš dosta da je komplikovana igrica, ali u tome je divota. Jel' tako? Jebemo mat, ne želim da bakćem s njima. Ali iskreno, vrate, znači potroši mi toliko energija za kurac, ono. Vidi reflekcije, alo, pa to normalni Minecraft nema, boga mi. Ne. Mogu da zanonim? Mogu, ladno. Da, brat. Mislim, kao i očekivano, jer jebi ga. Ovo jeste ipak klon od Minecrafta. Je to gremlin buraz? Šta je to? Ne, ovo neko sea monster ima majku. Pa ja ne mogu da verujem. Fernstalker, šta je to buraz? Your items lost 10% durability. I sve sam ih spustio na zemlju. Pa dobro, ajde, to je stereotipično od Minecraft, ono... Mislim, nije Minecraft, ali ipak ono, jebi ga. Minecraft klon. I sad sam ovdje, jebi ga. Da, jer sam uklonio svoj respawn point i onda jebi ga, tu sam se sjebao. I onda se uvijek ovdje spawnujem, gdje sam se prvi put spawnuo. Što ajde, ako išta, to znači da neću se spawnujem negdje da će mi odmah ubiti, nego imam tu neku sigurno mjesto, ono. Ali sad kao...
Šta da radim ja sad ovdje, ne znam. Mislim, bukvalno sve sam nešto kao istraživao. Ima još dosta tu puno da se kao istraži, da se saznaje, ali ono, ja nemam toliko puno vremena jer bi inače bio toliko predugačak ovaj video, pa zato. Ajde mi lepo, brate, da, kako se zove, da quitujemo do main menu i da napravimo novi svet. Ali ovog puta na creative-u, pošto hoću da vidim kako će to izgledati. Za ovaj svet ću nazvati iskreno da. E sad, ovdje bi trebalo da vidimo kao šta bismo mogli da sve gradimo, ono, zidove, krovove, pa naš, ono, stereotipični namještaj isto, brate. Ovo su neke portale, buraz, bukvalno. Aha, evo ga, da, bukvalno sve tu imaš, brate. Aha, to su ti zove realms, kao, ili biomes, što god. Ovo mi izgleda baš stereotipično Minecraft. Ajmo da tu idemo. First Gate of Echo, znači ovdje sam bio pre, da. Ok, ajmo da mi vidimo zapravo koliko ima ovo za namještaj ili tako nešto. Zapravo ne toliko puno. A ne, osim ako to je samo za crafting. Ok. Containers, furniture, evo ga. Pa za sada nema baš puno toliko. Ali ajmo da vidimo za neku stolicu, na primjer. I tu neki sto. Imaš i ledeni bench, what the fuck. Light Temple Wardrobe, šta je to? Je to tipa ormar za odeće jebote? Pa sa to jebote. Ko bi znao? Čekaj, ajde vidimo. Da. Znači ovdje možda da promeniš sve kao outfite i sve ostalo. Pazi sad to. Ovo je kao stolica, ajde da vidimo to. Ajmo 100. Kao recimo, ajde, tu negdje. I neki bench, ono, ajde. Okej. Evo, brate, malo izgleda, brate, ako neki nakaz, ali nema veze. Pa ovo nije toliko loše jebote, da, ovo je baš top. Gleda me kao da sam ga opsovao celo porodicu i majku. Ovdje, pa jebi ga, ne mogu tu ništa za sad, je tako? Razno sam ga, jebi ga. Ajmo ovdje, da. I da li ću opet da ga, da, opet ću da gledati tako, brat. Zašto tako orijentisano? Aha, čekaj, možda tako, pa to mi reci. To je već dobro, brat. Imaš tu dosta i kao vrata. Šta je ovo? Ovo je lighting, okej. Da vidim ovo. Ja vidi ovo zapravo. Do jaja, brat. Winter lights, da vidimo. Ne seri. I možda ih stakuješ tako. A po jednom bloku kao. Ne znam kako je to radio, brat. Kako sam to radio sad, izvini? Ja ne znam da li to neki glitch ili bug, ali to je tako vajda. Da, brat, ovo do jaja jebot. Da, zanimljivo, svakako. Frozen lampu, vidi. Nije loše, iskreno. Imaš i kao i ove za krevet. Ovo više izgleda kao neka grobnica, brate, a ne kako se zove, ono, krevet. Ali bukvalno jebot. Vidi. Kao da je umro već, brate. Imaš i kao shelves. Imaš i ovo kao signs, okej. Jel, šta je ovo sad? Ok, to su za tools, kao, da, opa, da vidimo ovo. Opasno, iskreno. Dobro, ovo su ti za swords, ovo ti je za armor, za to ću da vidim. Ovdje imaš razne kao hrane, ovdje imaš napitke, aha, ovo su ti kao neke recepte. Sad jebi ga, ne znam koliko je toliko puno važno za ovu igricu, ali verovatno jeste u nekom slučaju. Ingredients, namirnice, šta, kao sastojke. Aha, okej, to su ovi seedovi, pa sve neke takve ostale predmete.
Builder tool. Šta je ovo sad? Jebeno mat. Layer brush. Allows you to replace existing blocks with layers of different materials. Je ovo samo specifično za creative, jer ja mislim da bukvalno ovdje možeš da stvoriš ko zna šta. Line brush, šta? Ovo mi malo čudno, brate, ali ajde, okej, kao zanimljivo. Ovo je verovatno za nešto za creative, ali ja nemam pojma kako to sve funkcioniše. Mašinema tool. Kamera, buraz. I me jebeš. Ti bukvalno možeš ovdje da napraviš, brate, snimak od ovoga. E sad jebi ga, nisam ni stručan za to, ali brate, koliko ja vidim, ima tu dosta potencijal. Pazi, ovo je još uvijek early access, tako da jebi ga, bit će tu još dosta stvari koje će oni eventualno da dodavaju, ali za sad, iskreno, brate, izgleda baš ono promising, što bi se reklo na engleskom. Znači, dosta obećavajuće za ovakvu igricu. E sad, nemam pojma da li će toliko puno da uspe. Nadam se da hoće, ako neće, jebi ga, ako hoće, super, ali sve o svemu, mogu bih da kažem da mi je dosta zanimljiva igrica. Šta je ovo, brate? A ujebote, ovo ko moje keva kad se probudi. I mogu da sedem na njega. A bio bi fora, vrat. Ali sad je jedno pitanje, da li postoji kao neki bedrock u ovoj igrici? Ili samo se, ono, ili samo ide, brate, u beskonačnosti, što tiče za ovaj, ono. Ok, pao sam sa mapa i umrao sam. Ok, očigledno tu postoji neki bedrock, šta god. Ha, cijela mapa je kao okrugla onako. Zanimljivo. Naravno, ima tu bedrock sigurno, nego jebi ga, kad si u creative ti sve možeš da uništiš i bedrock i onda samo umiraš, brate, kad padneš i to je to, bukvalno. Ljudi moji, ja iskreno mislim da ovaj Hytale ima veliki potencijal, samo da ga ono, češće updateuju i da, kako se zove, da dodavaju tu neke zabavne stvari, nameštaje i eventualno možda nešto kao tipa redstone, tako nešto, znaš, da ima neko kao svoju verziju struje, pa možda potencijalno toga možda dobiješ lift ili tipa, ne znam, automobile, nikad se ne znam, što u običnom Minecraftu ne postoji, razumeš? Tu bi, brate, kidalo, jer koliko god da ja gotivim Minecraft, ja bih baš volao da postoji lift u jebenoj igrici, jer bi to zapravo puno značilo za nas koji želimo da napravimo neku kuću, jebot. Ali vidjet ćemo, što bi se reklo, time only knows i tako. Ljudi moji, nadam se da vam se sviđalo ovaj klip. Ako jeste, subujte se, lajkujte, šerajte. Ako hoćete da od ovoga napravim neki serijal, kao, ako može da se napravi od ovoga serijal, mada teško, ali otko je znam, ili čak da live streamujem ovako, naš, ispred nje, slobodno recite u komentarima. I da, ništa, vidimo se u sljedećem klipu, ljudi moji. Minecraft 2, ali nije Minecraft 2, je zapravo ok igrica. Da, eto, toliko od mene, aj, sad čao.